Mi smo se mediji nekako tebe uželjali, a ti nas? Iskrena da budem, iskreno, očima vas ne mogu vidjeti. Ti si se nekako povukla sa estrade, da kažemo nekako kada si bila najjača. Pa da li misliš osoba kada dostigne vrhunac treba da uradi isto? Eto, ti si u tom nekoj grani. Da, ali ja mislim da je to bio trenutak mog povlačenja, najbolji mogući trenutak, jer je bila tanka linija između medijske, ono da kažem, totalne iskorišćenosti i propašćenosti, da posle više, mislim, ne ništa ne bih mogla da uradi, mene strada kao takva apsolutno ne zanima i tada me nije zanimala. To se desilo pukim slučajem okolnosti. Tako da, mislim, ja i dalje radim javni posao, kad kažem javni, ja radim umetnički posao, sad što uz to ide, ali evo vidite kako može da se ne bude u medijima. Pa da li su oni negativni natpisi iz medija možda uticali da imaš tako mišljenje? Naravno, zato što ja nisam mogla da izađem na kraj uopšte sa njima, zato što su prosto kod nas mediji takvi kakvi su i eto. Pa jesi ti pronašla tu polovinu savršenog para iz pjesme? Da li sam pronašla? Da, možemo li da znamo? Bože, pa uvek, pa kako? Da, imam savršenog para. Imaš? Imam. Dobro, sada su se na estradi pojavila i neka nova imena, koja nisu bila aktualna kada si ti bila, eto da kažem, u centru pažnje, tipa starlete, tipa bivši muževi i slično, pa kako gledaš sada na to? Da li bi se mogla koliko to... Kako da vam kažem, ali ja nemam vremena da se bavim njima od toliko pisaca, toliko reditelja, toliko glumaca, tako da nisam imala ni u ono vreme, nego nažalost kada vidiš sebe u novinama, prosto pogledaš koji još tu slikam pored tebe, tako da trenutno se zaista ne bavim time, ja sad ne bih mogla da ti nabrojim dvoje, troje ljudi, ali to je onako neki maksimum. Zaista ne pratim trenutna dešavanja. Ti si izašla iz jednog reality showa, tako da kažem, operacija Triumf, sada ih je mnogo. Šta se sada promijenilo s ove tačke gledišta? Pa s ove tačke gledišta promijenilo se to da televizor ne palim. Eto, to je jedino što se trenutno promijenilo. Ja kažem, u moje vreme to nije bilo i opet reality u kojem sam ja učestvovala je bio. Meni je glupo sada da to zovem reality, reći, taj muzički show, taj fenomenalni muzički show je nešto što se kasnije nije ni ponovilo uz raznorazne pokušaje, tako da, eto, to je komentar, ne palim TV. I na kraju možemo li nešto očekivati novo tebe, eto, kada je muzika u pitanju? Kada je muzika u pitanju, kada završim fakultet, da. Mislim da ću tad imati onako vremena i mislim da je lepa prilika, naravno ne vraćam se na estradu, mislim to mora da se onako razgraniči, da se da napravi razlika između estrade, između glume, između muzike. Hvala Bogu, da kažem, ova dramska umetnost je još uvek jako dobro čuva. Nažalost, muzika je tu u tankoj liniji zbog muzike koja prosto se sluša kod nas, ali što se muzike kao muzike tiče, da. Hvala puno. Ništa, hvala.